Pa se u porodilištu zna, recimo, koliko ide ginekologu za rođenje deteta, a koliko za sina. Pa nek vidiš šta će da izvuči. Koliko ti košta, šta si izvukao? Izvoli. Niko ne sme da nas tera uz Rodžera Federera. Hoj Srbijo, nisi sama, uz tebe je Dalaj Lama. I upoznao sam ovde u Čikagu veliki broj naših ljudi. Ljudi koji su profesionalci u svojim oblastima i koji se ovde bave širokom lepezom poslova. Od kamionskog prevoza, preko transporta robe kamionom, zatim takozvanog trakinga, pa sve do špedicije kamionima i generalno bave se kamionima. I naravno da ne zaboravim prevozom robe kamionom. Hvala Čikago! Volimo vas! Kulturna reanimacija! Moje ime je Zoran Kesić. I vidimo se svima ponovo. Hvala! Poštovani gledalci, sa nama Zoran Kesić, TV voditelj i autor emisije 24 minuta. Vi ste po prvi put u Americi, kakvi su utisci? Fenomenalni. Došli smo supruga i ja ovde u Čikago i baš nam se svideo grad. Onako je spoj nekih, ima i starih zgrada i novih zgrada i kao da ima neko duh evropskog grada, ako tako mogu da kažem. I ljudi koji smo ovde upoznali su toliko srdačni, toliko su gostoljubivi. Bukvalno, mislim, Marko i Maša su toliko dosadni, ništa nam nisu dali ni da platimo, ni tako su malo previše u toj gostoljubivosti, što mi govori samo jedno, vole da im se dođe. Ja ću preneti našima u Matici da koliko su ljudi ovde gostoljubivi i da im se, brate, dođe, da se posete, da se malo razmenimo. Tako. Hladno vreme napolju, ali topal prijem. Znači, fantastičan prijem ovde i publika vas je odlično prihvatila. Presrećan sam da vidim punu salu, rasprodatu, još se dodatne stolice, ove zelene, ubacivale, pošto je ovde sve zeleno, jer je Irish American Heritage Center. Pa mogu da kažem da sam presrećan i da vidim naše ljude i da vidim da se smeju ovim forama koje sam napisao. Dakle, gde god ode naš čovek, nastavlja da ga krasi ono što krasi naše ljude. Vas svukuda, a to je smisao za humor i šalu i želja da se nasmeju, ponekad i na svoj račun. Otkud interesovanje za politiku? Pa otkud se i politika interesuje za mene i sve građane naše, otkud nas nervira, otkud nas mrcvari i muči godinama iz jedne potrebe da vikneš, da glasno kažeš nešto. Otuda je naša emisija jedan vid jauka i jednog duhovitog, trudimo se što smešnijeg urlika, ovde mi se nešto ne sviđa i sad ću da vam kažem tačno šta. Šalu na stranu, prelepi su prvi utisci, ovo je tek prva stanica na mojoj turneji ovde, Chicago, pa ide sutra New York i onda ide Boston i Washington, zaključujemo ovom East Coast ovu turneju, a onda, Bože zdravlje, sledeći put bih da proširim i na zapad, a možda da odemo i u Teksas. Eto nas već dogodine sa novim programom, novim pesmama, samo bend nećemo da menjamo. Bend Kulturna reanimacija koji su bili sa mnom večeras, fenomenalni momci, sjajni muzičari i kad budem došao u Chicago, a to će biti verovatno što pre, isti bend će biti na sceni sa mnom. Jedan pozdrav i poruka gledalcima Srpske televizije. Budite dobri, jer puno je loših. Večeras pored Kesića uživali smo i u kulturnoj animaciji, a kulturnu animaciju čine Vlada Japanac, Nikola Čikaveca, Milanče. Ovo je 3. godina od predstave ono kao Ljubav, gde smo nastali i gde smo svirali i sad će biti za mjesec dana i naša 3 godine od kako se baš lepo družimo. Kvalitetni ljudi, dobri muzičari, učimo svakog dana, trudimo se da budemo otvoreni, da smislimo nešto novo, neku novu ideju. I mislim da ljudi to vide, reaguju ovi ljudi koji dolaze, profesionalci. Ja i Milanče, brat Vlade, smo se poznavali pre, svirali smo malo zajedno i onda me jednog dana Vlada pozvao i
tako je krenula akcija. Pre nego što smo uopšte počeli da radimo, oni su me zvali da se priključimo projektu u vezi pozorišne predstave i onda tako je nastala saradnja i onda smo prerasli u bend i nastavili smo dalje da radimo zato što imamo dobru energiju zajedno, dobar vibe, dobar groove i trudimo se da izbacimo pozitivnu energiju i da to publika osjeti. Gde možemo da vas vidimo, da vas čujemo? Pa možete da nas vidite u kafeu Zipo 16. marta u 22 sata, ali tako? Može i ranije, u 9. Kulturna reanimacija!